Novogodišnjem mini letnjem sajmu knjiga učestvuju tri izdavača, Ind Media Publishing i Book iz Beograda i izdavačka kuća Only Smiley iz Niša. Ljubitelji knjige mogu pronaći raznovrsne naslove po sajamskim cenama. Svake godine smo u Pirotu na sajmu knjiga i zimskom i letnjem. Potrudili smo se da donesemo što raznovrsnije knjige, da svako ko voli dobru knjigu dođe i pronađe nešto za sebe. To su razni dečiji romani, zatim ovi romani koji su blic, kraći štivo, letnje štivo da se čita, ozbiljni romani, trileri. Imamo tu i naše klasike, Bora Stankovića, na primer, ili Ivo Andrić. Tako da imamo stripove, ukoričene stripove, ovako, za ljubitelje stripova. Imamo istoriju Srba Ćorovića, Mein Kampf, također, znači ima veliki izbor knjiga za svako po nešto. Znači, žene vole ljubavne romane, uglavnom gledaju da se opuste, nešto onako razbi briga, a muškarci traže ozbiljniju literaturu. Deca su pak tu da kupe slikovnice, bojanke i tako dalje. Sajam tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta organizuje Dom kulture Pirot. Mini letni sajam knjiga koji je počeo 5. i trajaće do 15. avgusta u holu Doma vojske. Pokušavamo da sve to obeležimo kako bi naši sugrađani videli. Nije veliki kao zimski sajam i ne želimo da bude veliki kao zimski sajam. Je mini. A da, tako je. Ali pozivamo naše sugrađane, neka srate, neka pogledaju pa mogu i da kupe po nešto. Sajam je otvoren svakog dana od 10 do 13 i od 17 do 21 sat. Ulaz je besplatan. Ovo je samo jedan od 20 programa Doma kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta.